medija. Hvala što ste došli na današnju konferenciju Srpskog pokreta Dveri. Tema današnje konferencije je ponašanje državnih službenika Republike Srbije na svojim javnim funkcijama. U Srbiji postoji već 23 godine jedna loša praksa za koju smatram da ne postoji nigde u svetu ni u jednoj ozbiljnoj suverenoj državi. A to je da državni funkcioneri, visoki državni funkcioneri sa svojih pozicija koji su dobili kao predstavnici naše zemlje, vode politiku suprotno državnoj politici i vode politiku za koju sumnjamo da je politika koja nanosi štetu državnim interesima Republike Srbije. Mi smo pre nekoliko dana imali izjavu narodnog poslanika Zorana Dragišića, koji je član Srpske napredne stranke, koji je profesor na Fakultetu za bezbednost, koji je dao jednu izjavu koja može da poremeti i unutrašnje odnose u Srbiji, a može takođe da uruši i međunarodni ugled Republike Srbije. Naime, Zoran Dragišić je izjavio da Rusija vodi totalni rat protiv Republike Srbije. Zoran Dragišić i njegov brat blizanac sa Fakulteta za bezbednost, Darko Trifunović, oni su izjavili da su na Kosovu i Metohiji, na decu srpsku, za Badnji dan pucali Rusi i na taj način njihova politika se poklopila sa politikom Aljbina Kurtija, koji je isto to izjavio, da je Rusija pucala na srpsku decu na Kosovu i Metohiji, da su ruski agenti prisutni na Kosovu i Metohiji i da Rusija na taj način ugrožava bezbednost Republike Srbije i bezbednost regiona. Ja sada postavljam pitanje da li iko iz Srpske napredne stranke reagovao na izjavu narodnog poslanika Zorana Dragišića, da li iko iz Srpske napredne stranke ima potrebu da se po tom pitanju izjasni ili će to proći kao što su mnoge stvari do sada prošle. Ko dozvoljava narodnim poslanicima na vlasti da daju takve izjave koje su u suprotnosti sa državnom politikom Republike Srbije, a koje sigurno nanose štetu međunarodnom ugledu Republike Srbije. Takođe, sa druge strane, imamo ponašanje, nedolično ponašanje ambasadora Srbije u Hrvatskoj, gospođe Jelene Milić, koji inače je i glavni glasnogovornik NATO pakta u Srbiji. Mi smo i tada reagovali da smo iznenađeni time što je Ministarstvo spoljnih poslova postavilo nju na mesto ambasadora Srbije u Hrvatskoj, u jednoj zemlji sa kojom imamo mnogo otvorena pitanja, u jednoj zemlji koja je nanela mnoge štete srpskom narodu i našim sunarodnicima u proteklih 30 godina i mi postavljamo kakva je to kadrovska politika ove države, Ministarstva spoljnih poslova, da takve ljude postavlja na takva izuzetno važna mesta. Naime, Jelena Milić je pre neki dan prisustvovala promociji knjige bivšeg ministra spoljnih poslova Republike Srbije, gospodina Mata Granića, koja se zove Diplomatska oluja i koja je u jednom afirmativnom smislu kroz tu svoju knjigu promoviše hrvatsku nezavisnost, hrvatsku državnost u svetlu akcije Oluja iz 1995. godine, kada je, kao što se zna, sa prostora Dalmacije, sa prostora Like, sa prostora toga dela Hrvatske, proterano 250.000 naših sunarodnika Srba koji vekovima žive na tim teritorijama. I sada ambasadorka Republike Srbije u Hrvatskoj, Jelena Milić, odlazi na promociju te knjige i afirmiše poziciju tadašnjeg ministra spoljnih poslova Mata Granića, koji u stvari bio eksponent politike Franje Tuđmana, za koju znamo kako je štetu nanula srpskim nacionalnim interesima. Da li je Ministarstvo spoljnih poslova reagovalo na to? Da li je Ministarstvo spoljnih poslova dalo dozvolu Jeleni Milić da li je ona to otišlo kao privatno lice ili kao ambasador Srbije na tu promociju te knjige i da li iko ima nameru da reaguje na ovakve stvari, na ovakva neozbiljna ponašanja naših državnih službenika. Takođe, treba naglasiti da to nije praksa samo u ovom periodu, takva je praksa bila i za vreme prethodnog režima, kada smo imali ambasadorku Srbije u Rusiji, gospođu Jelicu Kurjak, koja je za vreme svoga mandata u Moskvi radila protiv
zajedničkih interesa Rusije i Srbije. Kakva je to politika? Da li će se ta politika promeniti? Ima li ova vlast nameru da promeni ovakvu politiku lošeg kadriranja, ne samo na državnim funkcijama, nego i od lokala, od najnižih nivoa vlasti, gde se postavljaju za koordinatore ljudi koji su osuđivani, ljudi koji su krivično gonjeni, ljudi koji su bili narkodileri. Da li je moguće da sa takvim kadrovima, da sa takvim nestručnim licima ova država uopšte može da ima bilo kakav prosperitet? Pre mesec dana smo imali izjavu predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, koji je rekao da nikad nije bilo više stranih špijuna i ljudi koji rade za strane službe bezbednosti u Republici Srbiji. Da li predsednik Republike Srbije ima nameru da otkrije ko su ti ljudi? Da li se naše službe bezbednosti bave strukturom ljudi u našim državnim institucijama? Da li naše službe bezbednosti redovno rade svoj posao da vide da li u našim državnim institucijama rade ljudi koji rade protiv interesa Republike Srbije? Ne bih voleo da nam se desi, pošto dolaze teška vremena za našu državu, pogotovo na teritoriji Kosova i Metohije, da kada dođe do nekih ozbiljnih turbulencija unutrašnjih u Srbiji, da naše rukovodstvo uvidi da na mnogim važnim funkcijama rade ljudi koji rade za strane interese. To je praksa već, ponavljam, 23 godine, da na važna mesta na državnim institucijama dolaze ljudi koji rade za strane interese. Znamo ko nam je došao posle 5. oktobra, znamo da se čak govorilo da su na najvažnije funkcije državne dolazili agenti nemačke tajne službe. Da li i sada se to u državnim institucijama Srbije dešava i da li naše državne institucije, predsednik Republike Srbije, vlada, ministarstvo spoljnih poslova, bezbednostne agencije i vojna i BIA imaju nameru da prečešljaju naše državne službenike i da postave pitanje njihovog ponašanja, njihovih izjava. Ovo je nedopustivo ovako da se radi i zato Srpski pokret Dveri ponavlja još jednom, a to smo i 2014. dali tu inicijativu, 2016. godine smo to ponovili kada smo ušli u Skupštinu Republike Srbije, da je neophodno da se u Skupštini Republike Srbije donese zakon o agentima stranog uticaja. To nije nikako proveravanje građana Srbije, nego jednostavno da se napravi registar fizičkih lica, pravnih lica koji se dobijaju dotacije za svoje rad iz inostranstva, da se čisto zna transparentnost novca, a pretpostavljam da i finansijske službe u Srbiji to već znaju, da to znaju građani Srbije, pa da građani Srbije sa tim saznanjima na nekim narednim izborima treba da vide kome mogu da daju poverenje za i svoj glas. Znači, smatramo da je takav zakon neophodan da se usvoji, to nije ništa novo, nije to izmišljanje tople vode, takav zakon je davno usvojen u Sjedinjenim Američkim Državama, takav zakon je usvojen u Ruskoj Federaciji i za građane Srbije je neophodno da znamo ko koga finansira u ovoj zemlji. Neophodno je takođe da se zna i o statusu imovine državnih službenika koji su na visokim pozicijama u Republici Srbiji, da vidimo da li oni posjeduju račune u stranim bankama, da li posjeduju nekretnine u stranim zemljama i na taj način da mi vidimo da li su možda oni ucenjeni da rade u interesu nekih stranih službi, stranih država, a protiv interesa Republike Srbije. Posle ovakvih izjava i ponašanja narodnog poslanika Zorana Dragišića i ambasadorke Srbije u Hrvatskoj Jelene Milić, smatramo da je neophodno da predsednik Srbije Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije pokrenu inicijativu za donošenje predloga zakona o agentima stranog uticaja, baš zbog unutrašnje bezbednosti Republike Srbije, da nam se ne desi u narednom periodu kada dođe do još većih pritisaka na državno rukovodstvo, da mi tek tada saznamo da mnogi državni rukovodioci rade u interesu nekih stranih zemalja. A čuli smo pre neki dan od predsednika Republike Srbije da dolaze još veći pritisci, da ambasadori Kvinte ne popuštaju, da je njihov jedini cilj da priznamo Kosovo i Metohiju i da uvedemo sankcije Rusiji. Znači, sa takvom politikom
ovo državno rukovodstvo samostalno ne može da se izbori. I ovde još jednom ponavljamo naš zahtev da je neophodno sazivanje još jedne posebne sednice o Kosovu i Metohiji, da narodni poslanici zauzmu stav po pitanju buduće politike Kosova i Metohije, da to nije pitanje koje treba da vodi samo predsednik Republike Aleksandar Vučić, nego da je to pitanje koje se tiče svih legitimno izabranih predstavnika naroda koji su zastupljeni u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Sa takim stavom, sa takvom jednom rezolucijom, onda možemo da nastupamo i pred međunarodnim faktorima, u Ujedinjenim nacijama i pred svim međunarodnim organizacijama. Politiku po pitanju Kosova i Metohije, koja je sve teža i teža, ne može da vodi jedan čovek i jedna stranka. Hvala vam. Da li ima neko pitanje? Gospodine Kostiću, da li biste bili ljubazni da mi prokomentarišete ispad gospodina Dragišića? Deluje kao da je čovjek bio, da je došao ujutru pija na televiziju, mislim, onako se prostački ponašati, a pritom si profesor fakulteta, nije nešto što obično ljudi rade, ni poslanici. Da li mislite da je to bio stvarno ispad ili možda probni balon da se vidi kako će to da prođe? Mislim da nije ispad, mislim da je to agenda narodnog poslanika Zorana Dragišića koju on zastupa već duže vreme, što je legitimno da on zastupa pro-NATO stavove, to nije problem. Mi smo imali ranije kod predstavnika vlasti gospodina Dragana Šormaza, koji je zastupao takvu politiku. Imali smo i predstavnike SPO-a koji zastupaju pro-NATO politiku. To je legitimno. Mi možemo ovde da postavimo pitanje zašto vladajuća koalicija toleriše to i tako ponašanje. To je za mene pravo pitanje. Kako jedan narodni poslanik može da daje takve izjave koji su u suprotnosti sa državnom politikom Republike Srbije, koji su u suprotnosti sa politikom Srpske napredne stranke, da za to niko ne odgovara, niti da iko iz Srpske napredne stranke reaguje. Da Rusija vodi totalni rat protiv Srbije u momentu kada Rusija i Kina su jedine države koje brane suverenitet Republike Srbije u Ujedinjenim nacijama u Savetu bezbednosti. Da li je to probni balon, da li se pušta, ne znam. Možda jeste, možda nije, ali za mene je nedopustivo da takvi ljudi budu narodni poslanici, da takvi ljudi sutra opet dođu ovde i da takvu politiku sprovode ovde u Skupštini Republike Srbije, da taj način nanose štetu Srbiji, ponavljam, i na unutrašnjem planu i na međunarodnom planu. Kada ste videli juče onu fotografiju iz Davosa gde Vučić sedi u magarećoj klupi, kako ste se vi lično osjećali kao čovek i poslanik? Pravo da vam kažem, ja ne želim da likujem na bilo kakav potez koji predstavnici Evropske unije pokazuju prema predstavnicima srpske države. Meni je krivo bilo i u Parizu kada su predsednika Vučića stavili tamo u treći, četvrti red, jer je Srbija veliki doprinos i velike žrtve dala u Prvom svetskom ratu, tako da je to po meni problematika i protokola predsednika Republike Srbije i domaćina u Parizu. Takođe smatram da i ovo što se sinoć desilo pokazuje jedan stav tih ljudi koji Srbiju ne cene, koji ne poštuju ni jedan državni interes Republike Srbije, koji su predsednika Vučića sigurno stavili na neko mesto koje se njemu nije svidelo, pa je on prešao u neki drugi red, uzeo je stolicu valjda i prešao u drugi red. Ali šta je ovde problematika cele priče? Ako to sve znam, kako se oni ponašaju prema predsedniku Republike Srbije, zašto onda isti taj predsednik, Srpska napredna stranka, vladajuća koalicija, non stop potencira na priči Evropska unija nema alternativu i da je to naš jedini put? Ja ni jednom nisam čuo predsednika Republike Srbije, rukovodioce predsednika vlade, ministre, da su pred javnost izašli, da su rekli da se geopolitika u svetu promenila, da se svet menja, da se posle ukrajinske krize, da je došlo do tektonskih političkih poremeća. To niko od predstavnika aktuelne vlasti nije rekao i na taj način jednostavno ljudi nemaju mogućnost da saznaju da se nešto u svetu dešava. Hvala Bogu da postoje portali koji imaju slobode i hrabrosti da dovode ljude koji o tome pričaju i da je narod upoznat, što vidimo i po anketama, da 80-90% ljudi podržava i specijalnu vojnu operaciju
Ruske federacije i da je 80-90% ljudi protiv NATO pakta i protiv ovakve politike Evropske unije i da nije ni u kakvom slučaju spremno da bilo šta potpiše što može da nanese štetu Srbima i srpskoj državi na Kosovo i Metohiji. Znači, postoje ti ljudi, ali mene čudi zašto niko iz vlasti ne kaže ljudi, nešto su u ovoj državi promenilo i u svetu posle 24. februara. Zar smo mi dužni, posle svega ovoga što vidimo, šta nam rade predstavnici Evropske unije, posle izjave jučerašnje američkog predstavnika koji je bio ovde pre neki dan kod predsednika Srbije, da je za njega jedino rešenje da Srbija prizna Kosovo i Metohiju i da se potpiše sveobuhvatni sporazum sa lažnom državom Kosovo. Šta mi onda da očekujemo od predstavnika Evropske unije i od predstavnika Sjedinjenih američkih država? Ništa. Znači, možemo samo da očekujemo još veće pritiske, da aktualno rukovodstvo svojom samostalnom politikom traži neka rešenja, sigurno ih ne može naći. Znači, nama je potreban nacionalni konsenzus, uključivanje svih državnih faktora u donošenje jedne rezolucije po pitanju buduće politike Kosova i Metohije, Srpske pravoslavne crkve, Akademije nauka i umetnosti, umetnika, sportista, svi ljudi da se uključe da zaštitimo Kosovo i Metohiju u sastavu Republike Srbije. Imao sam prilike da budem 9. januara u Banja Luci, u Republici Srpskoj, kada je predsednik Republike Srpske Milorad Dodik javno na akademiji rekao da se svet promenio, da svet više nije unipolaran, da se stvaraju i drugi centri moći u svetu i da to ko ne prepoznaje nije političar koji je trenutno svestan situaciju u kome se nalazi ceo svet, a naravno i srpski narod. Hvala. Da li ima još neko pitanje? Ako ne, hvala vam. Prijatno i srećan praznik. Dragi gledaoci, hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknite na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt@srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu.